Pozdrav, moje ime je Ćutolog i danas ćemo govoriti o sebičnošću. O sebičnosti, kako sam ovo glupo rekao. Sebičnosti ćemo govoriti danas. I u naslovu sam stavio namerno tu rečenicu koju je Vladeta Jerotić izgovorio na jednom predavanju. Je rekao, sebičan čovek ne voli sebe. I to mi je onako nekako proradilo u glavi, zato što sam se setio sebe, svih ljudi koje odlikuje sebičnost i šta ja znam, mislim manje više svi smo mi sebični, samo neko više, neko manje, da li je toga svestan ili ne. Ali najbitnije jeste to što sam se setio toga i pomislio i kažem, ja stvarno čoveče, stvarno sebičan čovek, a na izgled izgleda da sebičan čovek samo sebe voli, samo uzima, samo sebi trpa, samo gomila, samo onda ima, samo da bude. A u stvari ne voli sebe. Kako je to čudno? Kako je to nekako nejasno skroz? Zašto on ne voli sebe? Ne znam, ali ne voli sebe, a trebalo bi da voli sebe najviše. A on to iskazuje kroz sebičnost. Ne znam, to mi je i dalje enigma, ali mi je zanimljivo kao pitanje za razmišljanje kako to sebičan čovek ne voli sebe, ali da možda i mogu da objasnim to kao uzimaš i nikad nije dosta i stalno ti je malo, nikad nemaš, a to je i prokletstvo da nikad nemaš dovoljno. Iako uzimaš stalno svih od svega i stalno ti malo i nikad nemaš i nesrećan si. I ja bih rekao da osobe te prirode, mislim svako od nas to ima u sebi, ali zaista ko je baš ogrezao u toj nekoj priči, je nesreća na uši izlazi. Evo, to je slikovito, najslikovitije što mogu da objasnim. Prosto, najslikovitije da nesreća da su nesrećni i da iako uzimaju, iako trpaju i pare i sve što se može gomilati, ljubav, sve što možeš da otimaš, opet nemaju dovoljno, opet je malo, ništa nije dovoljno i nesrećni su. Umesto da su srećni što uzimaju, oni nisu srećni. A zato što se krije tajna u drugome, nije sreća u uzimanju, nego u davanju. Iako svako od nas to zna, nekad svesno ili nesvesno uradimo nešto po tom pitanju, nekad ne uradimo. Ali kada, ja sad razmišljam logički, kada daš, ti dobijaš 2, a onaj kada uzima, on dobija 1. Jer ti kada daješ, ti i dobija, znači ti njemu daješ, on je srećan, a srećan si ti. Znači, 2 su u priči. A ovaj uzima, on samo 1. Hoću da kažem da je to. Znači, on dobije 2 stvari, a ti dobiješ 1. Znači, kada dajemo, onda dobijamo. To je zanimljivo. Kako to kada dajemo? Trebalo bi da nam se smanjuje to šta god imamo, a u stvari ne smanjuje se. Kako, brate, to? Nejasno. I onda se setim Pupina. Nekako ne mogu da verujem, prosto on je sa svojim prijateljima iz Amerike i on lično davao, ukupno kažu da su proračun u današnjem novcu, to je $2 milijarde. Pazi, $2 milijarde. Ko je to toliko našoj zemlji dao? Pojedinac sa svojim ljudima. Nema šanse, taj još se nije rodio, u našoj istoriji nije bilo takve osobe. Ali govorimo o stvari da ne mogu da shvatim jednostavno kako više davao, više je imao, a ne manje. To mi nije jasno. Onda se setim to kolege koji kaže, neću ja da dam, jer onda ću ja manje da imam, a drugi će da imaju više. A on u stvari ne shvata da što više tu čuva, on ima sve manje i manje. I ljudi ga ne žele da budu u prisustvu zato što on stalno se plaši da će neko nešto njemu nešto plaši se da će neko da mu otme nešto. A nije čuo za to kada dajemo, onda dobijemo. I ja se borim sa time, neću sad da pričam ja sam idealno, ja brate sam sebičan, volim da uzimam i šta ja znam, ali pokušavam da osvestim to kod sebe. Želja mi je to velika zato što sam shvatio da sebe oslobađaš na taj način tih, šta će ti te materijalne stvari i sve to, mislim, gomilanje, svakome treba materijalno da bi živeo, to je jasno, ali na način što ćeš da čuvaš nećeš dobiti. Svestan sam to da imam onako kočnicu u sebi, to mi je dal nasledđe porodično, dal ovo, dal kroz vaspitanje, nije ni bitno, ali sam svestan toga
i želim ono prosto da se bakćim. Naprimjer, ja nisam konibarima dao napojnice, nema šanse. Znači, prosto kad sam otišao na brod, on sam vidio da ipak i to važna stvar i prosto sam počeo da dajem, jer meni to što ću ja njemu dati neku sitnu kintu, razumeš, neće mnogo značiti, a njemu ćeš značiti, jer će on skupiti od svakog pomalo i on će dobiti nešto veće. To je lepa stvar i onda prosto mu kažeš, tvoj rad za mene nešto vredi. Eto, to mi je ono bitno, ali opet kažem, sećam se još jednog primjera, a to je kad sam pomogao jednom Dimitru, on je Bugarin, na brodu sam mu očistio sobu, odnosno on imao toliko i toliko soba da očisti, a kao sobar i on nije stigao, bio je nov itd. I onda sam mu pomogao, očistio sam. Ne zato što mi je šef naredio, jer su drugi pomagali meni kad sam bio na početku, zato što je šef naredio se ne bi zamerili šefici, nije šef u pitanju, Bugarki, pričao sam već o njoj, a s druge strane, ja sam ome pomogao jer mi on pitao ajde, znači možda sam trebao sam da uletim kad sam vidio da nebitno, znači on je meni rekao i posle sam mu rekao nemoj da mi se ti, da sad kao ti meni vraćaš, rekao brate učini nekome drugome ko bude bio na početku, ko bude bio nov, kome bude išlo teško i ti isto tako njemu učini i on će biti srećan. I onda on tako onom sledećem i tako, ne, ja sad kao tebi vraćam, ja tebi, ti meni. Već onome sledećem, to je mnogo bolja varijanta. Eto, to je to, kažem, nije problem biti sebičan, nego problem je ako nisi svestan da si sebičan, bar osvesti to malo, pa onda možeš nešto da radiš sa time. Ako ne znaš da si to, prosto, onda ne možeš ni da se bakćiš time. Eto, to je glavna stvar. Znači, svako je to na određen način, ali glavno je da osvesti se i da se nešto radi po tom pitanju, samo se bleji. Eto. Toliko o tome i onda pričamo sledećom prilikom.